stalna dilema da li sveže ili kuvano povrće. Rezultati najnovijih istraživanja pokazuju da određene vredne sastojke možemo bolje apsorbovati iz kuvanog nego iz sirovog svežeg povrća. Kuvanjem zelenog listnatog povrća može se uništiti nešto prisutnih karotenoida, ali će se udvostručiti njihova bioraspoloživost. Grickajući recimo svežu sirovu šargarepu, apsorbovat ćemo manje od 5% vrednog antioksidansa karotena, dok ćemo s druge strane uneti i do 5 puta veću količinu istog sastojka iz kuvane šargarepe. Termička obrada pozitivno će delovati na jedne, a negativno će delovati na, da kažem, druge sastojke. Poznato je da se termičkom obradom uništavaju hidrosolubilni vitamini, ali ne treba zanimariti ni činjenicu da se stajanjem svežeg povrća tokom skladištenja njihova količina isto tako drastično smanjuje. Primere radi, vitamin C je vrlo nestabilan, neotporan je na toplotu, svetlo i na vazduh, ali se nalazi u puno vrsta namirnica, pa ne bi trebalo biti problema s njegovim generalno unosom u organizam. S druge strane, vitamini liposolubilni, topivi u mastima su A, D, E i K. Kuvanje im ne smeta, a minerali nisu osetljivi na termičku obradu. Kratkim kuvanjem povrća uz malo ili bez vode može se smanjiti gubitak termolabilnih vitamina. Isto tako, masna komponenta može poboljšati iskoristljivost nekih vrednih nutrijenata. U gustoj čorbi od recimo paradajza naći će se preko 30 puta više likopena nego u svežem paradajzu. Kuvanjem povrća nestaju neki važni enzimi. Tako se enzim mirozinaza uništava kuvanjem, brokoli je recimo na pari, dok će drugi enzimi, indol 3 karbinol, oba su značajni u prevenciji karcinoma, kuvanjem brokolija postati dostupniji za, da kažem, asorpciju. Slično je i sa dijetarnim vlaknima, dok kuvanje povrća povećava, da kažem, sadržaj jedne vrste vlakana, topivih, koja pomažu u prevenciji određenih vrsta kancera na jedan način. Kuvanje smanjuje sadržaj drugog tipa vlakana netopivih.